dobro jutro, dragi naši, zadnji dan je. Evo, pogledajte što radimo rano jutro. Eto, došao je zadnji dan. Pospremanje stvari, vidite da nam je soba u kojom nam je pala aviopomba. Ali dobro, sredit ćemo mi to. Ipak je zadnji dan i spremanje stvari, tako da to nije čudno. Prvo ćemo popiti kaficu, zajedno, i s vama. A onda ćemo se baciti na uređivanje sobe. Šta drugo reći, evo? Ja moram i suđe oprat. Dobro, budiš, nema popiti kaficu, pa ćemo lagano i sve tumbati. I pranje suđa, i svega, i stvari, i sve kaj to ide, i tako, eto. Eto ga, ja moram skuhati. Aha, tu moram skuhati kaficu, dobro. Skuhaj kaficu. A mi se još jedan put zahvaljujemo Glas naroda. Balon putuje s nama. Za eko par, ljubav. Dobro, jel ima kave pa da malo metneš još? Bude bila. Bude. Dobro. Ali prošli put sam stavila dosta, pa zato sad ima ovoga. Hoće. Da. Znači što metat? Mislim sam ono meso smo pojeli. A pojeli meso, pa šta ćemo sa ramom? Sa ramom moramo potrošiti. Kona? Pa sa ramom moramo ono potrošiti. Pa još ima jedan ručak. Dobro. Moram sam ne gleda isto kopati, kopati kod njega. Pa imaš termijski. Aha. Čekaj, mi smo popili na njegu. Još jedna ostalo. Onda ćemo s neke smisli. Čekaj, onda ja smislim kaj idemo. To. Tijesto za doručak smo rekli da ćemo pojesti. Da, to ćemo pojesti. Ne znam šta sam vam napraviti. Ja ga zamotam. A kuj ga metam. Ovo. A tak stoji. Čusti zatvoreno semf. Tu je ostalo ovoga. No i mlijeka je dosta ostalo. Mlijeko je ostalo. Mlijeko se ti muli, pa neću vam od sve zagrati. Pa ne možemo ga ni nositi jer je ovo otvoreno, a ovo je jedno prekrasno. Znaš kaj, pitat ćemo gazdaricu među doma. Dobro, pitat ćemo. A ok, možemo povući, povući ćemo mi. Luk. I nakon zajedno stavimo.
neće se ništa desiti. Tako. Neće da mi ova sol stala ovako, aha, bude da. Kako se zove zadnje, ona idu zadnje u tebi. Jajca, idi! Ti ih ostavi zadnje. Ne, gledam kako bi to prema. Ćemo ih dobro zamotat. Ocet. Imam... I luk je bačeni se pati. Da. Pa da. Ano i to ćemo pati. Sad. Omožiš još meni. Sad ćemo sve još u križu. Sad ćemo sve zadnje. Za... Za... Ovo molimo zakrši. Tak je. Pametno je ovaj, sve još neko to unutra zajedno pa će nam da... Neko će nam sad trebati. Dobro. Za kamu. Dobro. Ajde. Ovo nam onda neće trebati, jel da? Da. Eto. Eto. Tako, eto, napravili smo bijelu kavu. Eto, ljudjaki, mi idemo sad pit kavu. Možete vi s nama, eto, vidjet ćemo se u idućem videu. Pozdrav. Ovo sam jednu čupala, nećemo... Da, nećemo prvo zumbiti to. Pođemo da vam nas ovdje, da spevamo. Da spevamo, da zagrubimo. Kad se kući vraćamo, probudimo pjetre, ali se radi sa kusim voci. Gonja ga, žena, sve se pripada. Ti stvarno. Pušite nje. Jao, jao, meni. Mi smo za sad vremena u Zagrebu. Cijela noć je pred nama, a se vozimo jako prdice. Kao da se najom bažula. Da, šuti. Še bolje na tašku mi je to odepi. Gle, ako ne budemo tijesto uspjeli pojesti, možemo vam jednu tvojnu plavu. Može. Samo s čim ćemo grijesti? Dobro pitanje. Ne smijemo mrziti uzeti. I tako. I ovo je naša cvjetna svećica. Tako, ljudaki, eto, dragi naši... Ja spremam doručak, kao što vidite. Da, dragi naši, šta drugo reći, eto, ne mogu vjerovati. Kako je brzo vrijeme prošlo? Je, pa prođi tijem dana, kamo li ne. Prođi cijela godina, kamo li ne tijem dana. Pa
Pa ja prošle godine kad sam bio u Gomilici, kada smo dok smo došli, bilo je nekih 3 sata, lažno 4 je bilo, normalno kad smo uzeli ključ, 4, a cijelo nas smo putovali. Četiri sata, malo ovo, malo ono, plažica, sin tam izleti, čoba, ono, la. To je otišlo, ma. I to ti je... Eto, ja sam sve riješio. Tako da, ne znam. Evo ga, ovako. Kad se kući vraćamo, probudimo pjetne. Znači, sam se sam slušao već. Nema ni okusanje, ni mirisanje. Onda bacit, da možete tu neku malu vrećicu i bacit. I bacit, šta sam.
Da, prođe cijela godina. A kamo li ne? Hvala. A kamo li ne? A kamo li ne? Tijem dana, to prođe za čas. Za čas ti to prođe. Ovo, ovo je zivali svijesku. Odmorili svijesku. Prstenko, s nama putuješ. Ne. Možeš vozači ili vozačicu? Šta je to? Sve da sam nadala da bi učila. Ono, na zinjava čuda. Šta je to, ljudi Boži? Dragi naši, sad ćete vidjeti pospremanje stvari. Mi se vidimo.